Prva domaća komercijalna bespilotna letilica za nadgledanje šuma može da leti 3 do 4 sata zavisno od težine kamera ili senzora za nadgledanje. U realnom vremenu imamo prenos podataka tako da odmah može se uoči problem na terenu. Bilo da je dim, bilo da dolazi do bespravne seče šume, bilo da je u pitanju neka bolest ili nešto što se dešava u šumi. Mađarski proizvođači protivpožarne opreme nude štedljive mlaznice koje izbacuju vodu pod pritiskom od 100 bara. Troše 10 puta manje od običnih sprinklera jer je mnogo veći pritisak i koncentrisano možemo gasiti požar. Predstavljen je i kompjuterski program za uzbunjivanje različitih službi za reagovanje u vanrednim situacijama. Pomoću tih aplikacija možete da pozovete istovremeno i 500 ljudi kroz jedan klik na aplikaciju. U oblasti bezbednosti i zdravlja na radu naše zakonodavstvo je oko 90% usklađeno sa direktivama Evropske unije. Broj povreda na radu u Srbiji smanjuje se godišnje oko 15%, ali i dalje ne poštujemo bezbednosne propise i mere. Jako je važno promeniti svest sasvim jednostavnom rečenicom. Sve je deo investicije, a ne deo troška kad su u pitanju mere bezbednosti i zdravlja na radu. To je suština. Trodnevni sajam je posvećen zaštiti od požara, poplava, zemljotresa i hemijskih akcidenata, kao i bezbednosti i zdravlju na radnom mestu.